Koga znaju da izbacimo? Pa onoga što je, onoga čupak me rakli. Kako da ga izbacimo, imaš neki plan? Zato što me sazdravo, što je toliko sazdravo da rešenje morate bez ičijeg glasanja, bez nasa, da onda ga šupnete, ako se normalno. E tako, onoga, vidiš, to ne da. Nećeš proći pored mene, kunem se, čoj svoj junaš, svoj vitez, zmajeve. Zmajeva nema jedinstvenih slučajeva, takvi je ima na pasnja preskakala, hiljada miliona, nema vam kog čovjeka planeta, neš me pobijeti, da znaš, sam je lud narod koji glasa za druge naša, a neće za normalno zdravu čovjeka iz zdrave sredine, sa planine koji svetuje djecu, da ne budu svi ne budu svi. Na mene napadaš! Na posna majka! Svaka luda kriza! Ajde omukni! Omukni! Marko, kaži! I presto mi liter šampona pomoći! Nije istina! Liter i po! I ušao sam u go u... Nek znaš da je, ako f***ir iz majka, pojiću suzemajsku klubu! Jelena, misliš da može pobedi zmaja? Nema šans. Nema šans. Bojana kaže kakav između mene i njega. Neko ona dade, dajte komentar. Gasos ni u jednom momentu ne može da uđe. Nemoj Bojana ni pobavljati po njima. Već ko pravdi Boga istoga, Bojana. Pričaj ko sam ja ko je ovo. Pričaj ti. Municija bez puške, a to je municija zmaj, a puška je Happy televizija. Ostalo, Majo, poslao sam te da te školi i da idete sa mnom u fair play borbu. Majo, eto koliko si pametna. Meni si odudarala i išla kontro i hvali se ovde šta ti sve radi. Na tu foru, zato sam te i poslao. Ali to ću ja pobjediti. To i je moje montiranje. I s tim ću vas pobiti i poraziti. Nek znate dobro, jer ja sam znao šipova. Ja opremam djevojke, a ne ti šupak meraklija. Razumiješ li ti? Ko sam ja? Ja sam čovjek taj koji sam digao rejting Happy televiziji i Happy televizija bi bila kao puška bez municije. 100 gastosa, ima na 100 pasiji preskakala, ima Maja puna Banja Luka, ima Abela, ali nema Zmajeva. Vidjet ćete, gospodo, i Happy televizijo, kad izgubite Zmaja, koga ste imali? Jer ja sam čovjek i 100 patenata i 100 oblasti. Ovo mi je šupak meraklija. Mogu otac da budem. Stariji sam više od 30 godina. Ali sam bolji za devojke nego on. Nego da vam kažem još jednu stvar. On ne zna s kim se susreo. A svi ti novinari koji pišu protiv Happy televizije po svom izobličivanju članaka i nahođenju zapostavljaju Zmaja. Kao što sam bio zapostavljen 6 nedelja. Jer nisu znali ni kad mi je slava, ni pojedini iz produkcije. Ja sam bio sklonjen da bi se što više ovaj šupak izmarkirao, da bi se ja više istuširao. Ali šupak, imamo vremena do Svetog Luke, dokazat ću, jer neću izaći prije. Maju, opominjem te da ne smeš da spominješ produkciju. Sedi, bit ćeš kažnjen. Neka ću. Dobro. Ja sam spreman i na kaznu. Nije pošteno. Nije pošteno za mene, političarka.